lepo vratiti se kući, ali prevashodno se vraćam kući zato što dobijam teško dobijam ponude da radim u nekim normalnim organizacijama. To jeste evropskim, ne računam Rusiju, jer za Rusiju ne gledam da gradim karijeru u Rusiji, želeo bih da se oprobam da je to Bellator, UFC ili KSV, jebem li ga, izvinjam se. Ali sve u svemu lepo je boriti se pred porodicom, pre svega posle dužeg vremena i jeste da nisam najzadovoljniji svojim performansima, ali nisam i nezadovoljan, pošto pobedi ne treba se gleda u zube i svaka pobeda donosi nešto novo. Ova mi je pokazala da moram još mnogo da radim i to je sledeći gol, da radim još više na nekim stvarima. Iznenadio me dosta, jer ja sam pre svega mislio da neće, da posle prve runde će kondicija da ga izda i na to smo išli, zato sam i revao dosta da ga umorim, to je bio neki game plan da ga, pošto nismo ni znali uopšte čime raspolaže, bio je game plan da ga umorimo zbog težine, razlike u težini koja je bila sigurno na 7 kila, i da posle na ruke ga naparam parčat, bukvalno seckamo. Ali on je čovjek preizdržao sve, svakom u čast, stvarno me iznenadio i kažem, nisam prezadovoljan, ali ni ne gledam pobedi u zube, tako da uzet ću se obe ručke. Znate kako, kad se vratite u Srbiju, dosta je sve to dalje. Bio sam na korak od toga, dobio sam ponudu da se borim za pojas u LFA-u, a pojas je i ulaz u UFC. Nisam dobio, nažalost, vizu, godinu dana sam jurio vizu, izgubio sam godinu dana bez borenja, bukvalno bez borbe sam imao zbog te vize i odustao sam od tog sna, mislim od tog povratka u Ameriku i rešio sam možda malo i težim putem da idem, ali korak po korak ja se nadam da ću doći. Pa znate kako, ja sam mislio već posle ove borbe da tražim jaču borbu. Nisam razmišljao o SBC-u, jer neko sam razmišljao da će Stefan Zver da pobedi ovaj meč, nažalost izgubio je, ali da je Stefan pobedio, ne znam šta bi se desilo, možda ne bi gledao taj meč tako toliko, pošto je ovaj dečko pobedio, sve je moguće, vidjet ćemo, mislim, vidjet ćemo uopšte i šta imaju u planu organizatori SBC za mene. Pa ja ne treniram već, ne spremam se u Srbiji za mečeve već 8 godina i ne pada mi na pamet se spremam ovde za mečeve. Sad sam bio u MMA Spirit, u najboljem nemačkom džimu, odakle je Daniel Weichel, inače čovjek koji se borio 2 puta za pojas u Bellatoru, Max Koga iz PFL-a, imaju dosta boraca, imaju Buchingera iz M1 i tako dalje. I tamo su mnogo lepo osjećaj. Pojac je mislim mislila da kod njih... Puc, Stefan Puc, imaju vrhunskog trenera Rvanja i mnogo se lepo osjećam tamo, primili su me momci izvanredno, osjećam da napredujem, samo mi treba kontinuitet u jednom džimu. Pošto lutam već 8 godina po svetu, iskreno muka mi je to, teo bih da nađem jedan džim gde ću moći da trenam. Dakle, planiraš se da vratiti u taj džim? Da, ja se nadam, ako se dogovorim sa njihovim menadžerom i sve, da ću ostati tamo sve pripreme da radim, jer je izvanredan džim. Hvala lijepo, sretno i nadam se da se vidimo. Hvala vama na intervju i hvala vašim gledateljima, pratiocima i čitavcima. Hvala lijepo.